da se zahvalimo ocu Gligoriju što je došao večeras da održi besedu na temu braka i porodice i ljubavi između supružnika, svima vama koji ste došli, grupe Plitvice koji će evo početi ovaj program. Nadamo se da će biti lepo, eto, možete malo i da razmišljate, otac Gligor je rekao ako posle besede bude i nekih pitanja, pa ako budete htjeli nešto da pitate, razmislite unapred. Hvala vam što je.